Evo ga. Sad imam da kažem o Milovanu. Sergi gara no miskin. Sad se vrate Ryan Poloden. Miskin. Treba napravi skin za nas u sr. Ej, znate kako? Meni mi se ne igra igrica, iskreno. Šta be? Ne znam, ne igra mi se, smorio sam se. Kakav debil. Ajde, idem ja da spavam. Idi, spavaj. Ajde, čao. Bože. Bože. Pošalji mu nekog popa sutra u kuću rano. Jedi bre, govno. Hvala mu pop, ne igra lovo. Ozbiljno, brate. Šta? No, veliki debil. Šta? Pa ja ne, ali nije debil što ne igra lol, nego što tako iznenada. Samo, jes pa, mislim, ta gas izlazi, op, krevet, kraj. Ja rekao, ne igra mi se igrica. Ne igra mi se igrica. Sram ga bilo. YouTube gra... Radi domaći, bak i radi. Čekaj, Ram ga bi bilo ne igrao. Čekaj, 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 nisam trebao ovde. Podelio sam Milovanu. Je li upao Milovan? Napiši nešto u chat Milovan ako si upao. Ej živote, da li si živi, još smo stari drugovi. Ej, možda se mi uvijek gledamo, u cijelu. Ona je upalila zvonce, tako da. Idemo, braćo. Sveke se je bilo malo ostaj, sada jadno moje srce doga ubija. Zato što si retard jebem li ti majku, ja jebem li ti. YouTube scena nikad nije jača bila. Andro, mora li svaki game da te keram kad pikujem zeda, moram li? Mene vola. Terem terem tererem. Terem terem tererem ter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 
neću da stanem. Priđi do mikrofon malo, vol. Loše čuješ, loše se čujem. Ne, zato se ja loše čujem, ja rekao nešto si me smanjio. Ti, ne, pojačao sam te. Jel da ti sam doživa nešto? Dva korisnika trenutno gledaju. Nije ništa. Ti isto, a? Ja. A, Milovan napisao, ide gas, evo ga, jel gledaš?
napiši potvrdno ako nisi izašao. Opa, tri gledalca, nemoguće. Ja ne gledam. Milvan, Mihajlo i Andrija. Bravo. Zove se Rampage Stream, jebote. E, gledaj sad kako se kjera ovaj Andrija debil. Kako se čini kvalitet i sve te zebancije? 720p jebi ga, šta ti kažem. Al, bit će bolje. Ko sve gleda live? Tri korisnika gledaju live, nema šale. Ne znam, brate, ko gleda još live, ali ništa, pozdrav za nekog... Ti, jel se brojiš? Live. Ne brojim se. Opa, opa. Ćao, milice. Taman za moj fon. Ne veze, bakiće, bude i više od full HD, nemoj ništa da mi se sekiraš, bre ti. Taman za moj fon. Zašto ti je fon 720? Zato što je J5. A, J5. Jebem li vam, mam, da vam jebem, da vam jebem. Ko banova Jesua? Ja sam banova Jesua. Can I... Molim te, braćurda. Braćurda, molim te. Okej, okay, okej, okay, dobre. Ja spreman da ga isplavimo, je bet. Jebi ga, bano. Eto viš, Milovane. Ja ovde šta proživljavam? Znači, još iz gold, zašao sam iz silver, sve lepo došao u gold. I došao, brate, u gold. Can I top? Jani. Ćuti bre, ću 7 ovoga na navet, ću ga ne smaranek, ćuti bre. Tank. I sam znaš da neću pikam tank. Dečko, debilčino, glupa, pa nemamo tanka ni jednog bre. Pa šta da vam radim? Zabavam se. Znaš da se ne... Pa ti ćeš... Dobro, ja farmujem. We might need tanks. I don't give a fuck, a bitch. I don't give a... Zabavim se. Reko, Milovan, nemoj Vayne top. Koga da igram top, brate? Koga da igram top? Leon. Jaxa, Dior. Brate. Jaxa da igram. Opa, ode ovaj, brate. Hvala Opa, bo. Idemo, braćo. Spasivo nas je muka mixinik. Jeste, mixa sad će odigra Vayne na mid bolje od svih vas. Gde ćeš da ga stanuješ, majke ti? Mate, ne moram da ga stanujem, ima da ga udaljim sam od sebe. Da li si ikada mene voljela? Ko je treći gledalac, čeka se da se javi u chat? Možda je sramežljiv. Nemo se sramuješ be, nema šta te sramote, javi se slobodno na možda se ti brojiš be budala. Pitaj maj. Ne bate moja, kem vam ne gledamo i streamovi, ne. Ne. Sestra. Opet velik. Opet ovaj... Si ti treći gledalac, nisi? Nije ni sestra. Vidjet ću. Možda neki ne, Abdullah Jamal. Možda... Ne, možda neki... As you wish. Neki promoter, brate. Promoter? Traži mlade nade. Traži mlade nade, to je scout, Andro. Promoterke su ti one scout. Na samom automobila. Da, da. Ne Dobar dan, ja sam Andrija Mitić, idem u srednju školu ekonomsku. Ko gleda s tobom? Bea. Lele, to je tvoj ker. Oh my god. Such a waste of money and food. Zabavim se. Šalim se. Sad ćete psuje učati. Sad ćemo psuje, malo nema veze, dobro je dečko. Ajde da pikujem champion pa da idem da pišem ili. Ajde da pišem minut. No šta će, ću ponesem to, onda se čuje na stream. Bravo, ja ću kažem vidite Andrija piša i ću objavim na internet. Pa dobro, neđe se vidim. I ćete izbaci i vitez koja. Čuje. I negujmo srbaski jezik. Srbaski? Negujmo srbaski jezik. Bate, oni indijci su bogovi.
Indici, si se vidio ništa ih udarim za štap. Si vidio? Ne. Nisi vidio, idu na motori i udaraju ljudi poli. Ne, ja sam vidio ono, kad treba da 4 gleda. Milice, si ti 4 gledalac? Ne, 2 brate, 2. Nisi. 2 Jenny. Otišao Milovan. Znači, samo ja i ti. Gledam i Mimijev Ker. Idemo, braćo! A ne, Mimijev Ker nema telefon. Ne zabavaj. Pa gledam s Milovanom. Pa nema ga Mimi, onda smo samo ja i ti sad. Ajmo da pikujem. My blade is yours. Gotovo, tabam, udaram. Ajde, ovdje da piše. Ide Andra da piša. Svi znate to. Andra je mnogo loš. Šta kaže ovaj, Gino or Lucian, I prefer Lucian, no I prefer Dodge. A kao fazoni. Neki. Ništa brate, eko mi je na mid, usraće me. I tako. I Laoi Zed, Rakan, Lucian i Jungle Master Yi. S druge strane, Jinx, Senna, Xin, Wukong i Ekko. Wukong i Ekko su mnogo zajebani, brate. Pa satraći nas. E, znaš šta su Wukongu dodali? Da i njegov klon možda baci ulti. Brate, da li je neko livao, ljudi? Ali zašto čekate onako? Čekam, pikuje se čempion i banuje se sve i onda čekam zadnju sekundu da bi livao. Da vidi da neko neće livuje možda umjesto njega. I Andrija je deklajnovo jer je otišao u WC. Nema vrta, nema, sve lepše od lepšeg, sve lepše. Znači ne možeš, 5 minuta ne možeš da uđeš u partiju. 5 minuta ne možeš u partiju da uđeš. Ček, sad uđeš. Kaži Andriji da ne starta. I pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Master Yi-a, najboljeg čempiona u igrici, naravno to ćete vidjeti od strane majstora, najboljeg lika ikad.
dobro. E, Andro, aj starti. Milone, si još tu? Još si tu. To je, to je. Milone, mi samo dobro. Brate, izvadi ga iz usta, molim te, brate. Nula, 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 nula. Ajde, Andro, reci poruku koju imaš za tvoju voljenu dragu, sad ovdje. Volim te, Jana. Dobar, fazon. Brate, rekao si da ćeš za mjesec dana da mi kažeš. A ti nisi rekao. Ja ne znam, brate, kako da te psujem više. Ne pada mi ništa na pamet, ništa brate, moraš da kažeš, znači već raz mora da padne, ima da te smaram do 6 ujutru, znači na kući ću da ti dođem. Samo da se završi stream. Te moram da znam bre, to je nešto što je tajnovito. Je te zebavao onaj koji zna? Ne znam. Zna. Ja ne znam, što bi zebavao. Što bi me zabavao? Najzemo jako malo da te zabava, kad vidi tu osobu negdje ili tako već. A? Ne. Viš, ja bi te zabava. Pa i ne znaš. Otkud znaš da ne znam? Pa znam. Se sjećaš šta sam ti pitao, kad sam ti pitao da li je bila na Daničine rođendan? To sam ti pitao na njegov, ti si rekao, jebi ga nije. Tako sam ja pitao Danicu koga je sve zvala, ako nije došao. Sve, ja ste rekao, jeste. Ti si rekao, nije bila na rođendan. Ja ne, čujem to i volim. Frank to reconnect. Lee, net puko. Brate, nema ovo, brate, ovo je, ne znam, ovo je, ja ne znam, moram porazgovaram s višim silama, šta je ovo? Braću, jel puko stream? Nije, ladno. Pa tu si i dalje. 4 glaca. Izvinite, jebi ga, majke mi niz. Ne znam šta mu je. Viš ga ovaj Andrija se jak pišu u chat nešto. Biće gejma, biće gejma, strpite se. Prikaži bre, pita me da li smijem da, da li smijem da pošalješ. Ne, ne čuješ, ja se čujem. Gdje ovaj Andra? Andro? Andro? Ja nisam debil. Andro? Gledam live, pička ti materina. Jebi ga. Lupa. Čekaj samo nemo, čekaj, čekaj, čekaj. Brate, neće bi pokrenu na lolu. Nećete, ja. Ajmo, da zabavljamo publiku. Evo ga. I Marku izašli iz LoL. Eee. Ko je on rank? Pitaj ga, da se padnemo zajedno da igramo ranke na stream da ga istresem. Na stream. On the stream. Brate, neće LoL da mi se tuče, evo ga. Evo, uključio se brate, ajmo brate, evo, ajmo, ajmo. Brzo, brzo, najbrže brate, ajmo, lagano. Ajmo, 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 debilčanu, ti nisi izabrao, koliko komisije imaš, debil? Šta, koliko imam? Nisi je, brate. Ijem, brate. Ajde, upadaj. Stavi roli da startujem. Evo be, budalo, tebi skoči online, a ja još nisam u lobby. Stavim ovo za srce. Ali mi ljubav srce za sebe.
Bravo zbog Andriju debila. Ti si dođavo. Ti si dođavo, ti samo da si dođavo. Ja sam dođavo. Nema brata, ovo je sve su no, serveri. Ne, imam onaj kao 3 minuta kao pred ulazak. Neće vas nešto. Brate, jebi ga, ne možeš kad su takvi buđevi serveri sad. Brate, čekamo game. Tako minuta. Čekamo game, braćo, čekamo game. Samo Nikola da imamo... je bio s njim 4 minuta i kaže li kod jednom... Ej, idem ja. Kzzzm. Fali mi ljubav, srce me šalje tebi. Prati me nekad bilka. Što idu u vojsku. Ozbiljno. Dobro. Iz Beograda. Stojić Natalija emituje video uživo. Ima 30 gledalaca više nego ja. Imam 4. Jebi ga. Ajde. Ti nemaš. Nema ni ona dupa. Nemaš. Nisi. Nemaš. Pic. Čekaj. Dobro. Napravi već tačku. Ops. Brate, aj pustimo nešto na YouTube, na nešto da se zebamo. Aj prozivamo malo Andu. Svi u chat, Andrija, peder, hashtag. Da pustiš pesmu neku na YouTube. Aj, vidjet će se sve. E, u chatu f... Vidite kako izgleda Brovozver. Anđi u vezi sa picanovim bratom. No, zaban će, brate. Evo, vidiš moj stream ovde, imaš ovde Mikeya the Generala, njega gleda 4 čoveka, mene gleda 1. Viš ovde imaš razne zebancije, ne smijem da pustim ništa zbog copyright. Tako će pustimo... no confident sounds. Gdje da ubijemo strike. Jel ima neki Sinan Sakić no copyright? Nema, ne mora da ima. Trebao mi izračunati. Koliko ti je trebalo da to izračunati? Jedan je unlajkovo, to je Milan, sigurno. Jedan je unlajkovo? Pa taj što je unlajkovo, jebem mu. Bilo je 4, pa mi je. Bilo je 4. Ne, nije unlajkovo, nego odlajkovo. Pa to, odlajkovo. Ja već da dobijem dislajkovi nisam ni počeo. Ne ide. Malo.
ovako, ja ti pustim pesmu i ti tu ufuš. Sada idem pevamo pesmu, nekako. No, možeš samo challenge da te copyrightu, pošto je umro. Pa možda produkcija imaš. Ajmo braćo, mora brzo da se pikuje Z. Banovao ti Gija. Sorry. Really sorry. Kaži mu me too. Dajme ga. Ispsova ga, Andro, aj mi bikoš Zeda. Ode ga, Bejton, da dođe. Dođi. Pa. Maaa, uskratio mi je da pobedim game. Dobro, ono li je fiddlestick preko puta i jeste, ali kako izgleda prvi, da mu se uživa. Zed... Rework one. Rework one, Jenny, možete te figurujte 13, koliko ja znam. Sali šta radiš, ja kažem, evo smrdim, Zoki Zag, i Elena, nema šale. Dani? Šta? Dani? Šta je? Gledajte Elena i Zoki Zag. Brate, kako smo pali iz Vrata u gru? Šta si rekao? Aj ponovi. Dobro već. Gledajte Elena Jovanović i Zogi Zag. Lagano. O, pa. Znaš ko vam to, pa znaš to. Tako ću slavati. Pozdrav za čet. Gleda da neku mušku pičku. Ima 18 godina, nema šale. Jedna devojka izbacila story, rekao da pričamo celu noć. Welcome to Summoner's Rift.
30 seconds until minions spawn. The shadows have been lighted. Without a sound. Braćo, a evo odo ja. Čujemo sutra. Pozdra. The shadow is within. Ili u četvrtak da ću ja da kampujem. Me čuješ? Andraj, me čuješ? Andro? Jel me čuješ, Andro? Jebem ti bolesnu igricu, boli me kuraze, pravim. Naradivo. Radi mi League Voice. A ne znam, brate, zašto, ali uglavnom... Ko mi... promašio sam miniona. Mogu te čujem, jebem ti League Voice. I tako. Gle koliko ja igram pasivno, brate. Koji sam ja igrao? Bolje da farmujem... Jedan ti, brate. ...dva kripa nego double kill. Ali dobro, sam tako, ja si... Idemo, braćo, u prvu pobjedu, nema stajanje. Milovane, može jedan kombo za tebe, brate. Može jedan kombo za tebe. Ne, promašio se ga s drugim. Ne, moguće, brate, opet ovinu Kaži mu, bre. Nemoj to da radiš, debilu. Debra, ne, zašto nisam se čekao, koliko sam loš. Opet dođem, gamekujem, ja uvrem i on kaže, umra si. Pomagajte.
Ja me čuješ? Ne čujem ono uopšte, bro. I sad stavio sam sluške, Jel me čuješ sad? Čuvam. A stavio sam slušalice, onako nosim tri para. To je legenda, to se traži. Bravo. I sad će oni da krive džunglera zašto smo mi izgubili game. Ali nije to, nego zato što on farmuje wave, kontaš. Mi smo izgubili zato što sam ja došao i umreo. Pa sam posle pokušao da divujem lika koji ima 100 health-a i on je dobio heal, dobio je shield, dobio je sve, dobio je flash, sve. Ali ja kad sam prvi put došao, oni su svi blejali, znači niko nije mrnuo. Znači ja sam došao sam i obisuo. Vidiš? To je otrča, ali... Vidiš kakva je situacija na topu? Mrš kući, umrite stoke. Na topu stoke. Imamo situaciju da je u farmu isto... Džani, zmaj, idi za uslavik, brati će ih pobiješ, ej, hrrr. Imaš ulti. Dobro, znam, nema potrebe. Ajde, će ih pobijemo, će ih pobijemo. Nemam ulti. Će ih pobijemo. Ajmo. Koka sam ja, bak suzčina, jebem. Čuti, će ih pobijemo, ajde dođemo. Dođemo obe, Džani be. Braću. Braću, jel realno. A, Milovan pozvao svoga nekog drugara. Koliko sam loš, brate, šta sam propustio? Ja sam 2-1. Pa treba da budeš 2-1 kad znaš da igraš. Šta je bevo bet? E, znaš šta, znaš šta radi na ovoj magiji od ovog brata? Ko je? Šta radi? Može da postavi ward i da izgleda kao champion. I onda ti kad ga udariš, dobiješ fear. Fear vet. Ward. Mislim, ne izgleda kao ward, nego izgleda kao... Ma samo jačavaj takvi likovi, ma samo jačavaj. Ima fazon 2 silence, možda te silence-uje iz bush, ili tako nešto. Ne znam, nisam pratio baš, ali ono... Duva kurac, suštini u late game. Evo šta, brate, Zed, pošten champion. Jeste, a da bi bio pošten, mora da ga igraš i da ga razbijaš kako ga igraš. Izgleda lako kad ga ja igram, ali ti šurikeni treba se pogode. Treba se predikati. Brate, bacio si ulti i trčao si po njega, lupao si mu bez ikada. Jeste, i pogodio sam ga sa 2 šurikena na kraju, ili bar sa 1. To kasnije, ne. To kasnije. Braćo, molim vas, aj nešto da uradimo zajedno. Ne može ništa? Čut. Ništa, brate, po koji će ja djel kad imam pare za ceo Duskblade? Brate, jebem ti shield tvoj. Lik je te kao buš. Ajde. Braćo, jako je bitno da se ti tu ne farmaš nego da dođeš da ih ubijemo. Stvarno, majke mi znači, evo, ajde. Ne, pa tako, brate, farmuje i banuje. Dođi, nemam više pingovi, come. Idiot. Pa, mora da dođe, mora da ispuša wave, Džani. Pa mora, ali on ništa ne radi. Meni će da dođe 30 njegovih i junglera i midlanera. Ajde, beseljaku, ovde, jebem ti mater. Pušuj glupi wave, da li si normalan, jebote. Ajde sad. Dolazi ti Baker. Ista, brate. Umre i ona. Brate, moji su izblejali, bre, šta radite? Evo, aj, samo čekam sad neki brat da mi se javi, evo, nije problem. Da mi kaže, nije tim kriv. Da istresem svoj vokabular na njega, znači oko ljudski, da ga ispsujem, da ga oteram u tri pičke materije. To je to, vrat. Jebeš family friendly content.
ali su normalni be, ali vidi, a i što ne zna, ali što mu ti pinguješ i pinguješ i pinguješ, ajde, ajde. Džaba, brate, ne može on, nije, ne znam da čita pingovi, bre. Ne, brate, lol, double kill. Dobro, Draven je slab, to je dobro. Draven je slab, ali. Oh, ovaj Fiddle. Moj farm očajan, ja gledam polu u stream. Što, ti gledaš stream? Pa gledam da im da li sve radi dobro ponekad. Ti si debil. Ovo je to reč, bro, igra game. Pa te igram, ali virnem dole, mi stoji telefon ispod. Ja rekao, al tabuješ. Ne, brate. Budi spreman ako vidiš Fiddle na mapu da dođe neko ono. Ili dođi odmah, jeba ga u dope. Ispušaj to, to i dođi. Mada će se oni orijentišu prema zmaja. To je son. Da. Zmaj još nije živ, tako da... Dobro. Idem ja back. Ajmo top laneru, može brate, može fight brate, imaš više health od njega, može brate, idemo, top laner nije slep. Juhu, braćo. Idemo bre. Lažeš da je trebno za malo da mu ubiješ, šta nismo normalni, pa jebi ga. Pa ja bi ubije. Ne, ne, ne. Ne ima, jel može sad neko da... Ej be, Johnny bre. Be, ja idem back Andro, vi svejedno će ispušati kolo, ja moram idem back. Alright. Već da se lik navrzu, da mi ne znam da stane. Uzdeo se zna, ne, da mi kršimo top lane. Jo, neću stignu da se na healu. Bra, nisi stigao se stvarim na senku, kako sam ja da gledam. No, šta radi ovaj lik ovdje, dobro. Bot lane gleda. To, Atrox je dobar. A dobar je. Atrox zna da igra. Cancel ovo sam basic jači. Dobra, kako me pogodilo ovo? Ja ne verujem, brate. Ja ne verujem, lik je bacio barijeru. A ima i barijeru, ne. A kako me pogodilo kad sam iz dođovo i zašto sam iz onaj krug, brate, šta? Sa E, nije me pogodio i ovdje. Uboj se, ja ću keram. Oćeš, to znam ja. Ti viš, ja sam novak. Još i... Ja nisam ni bacio ni ulti ni ništa, kako sam loš brate, što ja ne mogu da budem dobar kad treba da budem dobar? Juče sam bio dobar na streamu. Vi se već svađaju, to je ta brate. Već se svađaju, to brate. Idemo. Samo ti napišeš majneve kao i ti si loš ćuti, znaš. I onda okrene ti se pravde i to je to, gotovo. I onda Draven napuni muda, nemoj, bolje je Draven da... Nije, da deli mi što nadaj gu. Aha, clear. Word. Aha. Hvala Bogu ću ti. Moja braća... Moja braća Kumi Dever, moja braća Jugi Sever, moja braća Farming Dever. Znači, vrate moj, evo te dan, farm, nice. Andro, ti nisi normalno. Znači, vrate, Djani, vrate, da si video ovo. Znači, ja ulećem, krljam karmu, ubijam karmu, ona, braća, armuju. Ja nemam turet, ali kao i svaki normalni Zed main, ja ću naravno da pušujem i da krijem tim kad umrem jer sam overextendovao. I ovdje ću se recoolujem. To je to. Milovane, si još tu? Nisi vjerovatno boli ti kurac dosadno ti na stream jebeti si. Ti uživaš dok je plaćen. Znači, koji retard je od botlaner?
A ja hoću da pomognem. Ja evo došao sam i ubio sam karmu. Si napisao. Ali je brat kupio. Znaš. Ja hoću da pomognem ljudima. Ali on neće sebi da pomogne. I sad Raven koliko ima kila, ima 3, a imao je 1-4. Evo i sad će opet. 1-4 imao, sad ima 3-2. Vidi stvarno. Da. Ne, bio 1-1-4. Znači 1-1, sad je 3-2. Samo da su braća ispoštovali prvi gen. Braćo, sad je stvarno jako bitno da ih napadnete. Evo, ja pingujem, znači, molim vas. Bravo. Bravo. Ja sam kriv. Ali dobro. Evo, napali su ih i ubili su. Svidel? Ulto je, braćo. Ali gle, ja pingujem, a on uleće da face checkuje, bre. Gle, Brand ne zna da dođe, ne zna ništa. Aaaa, brate. Ja ne vjerujem kako je moguće da neko ova koza jebe. Čut. Opa, pingova Ezreal, može. Šta? Ezreal farmuje, bre? Farmuje, a? Ne farmuje, ali ono, sedi iza. Onda se farmuje. Jebem ti retro da glupog. Al, sve mu dajem, brate. Znači, em banova mi heroje, em genkujem, brate, pomažem im. A on nikako da ispoštuje, brate. Nikako. Ja sve se nadam, ej, jaj, sad će dođe, ej, jaj. Nema to. Znači, to je retard, pa je retard. Znači, nema pomoći. To je, kad si bolestan, nema. Pa brate, nema kakav lag, brate, ti ćeš bolestan da uteš pa bolestan. Brate, koliko sam ja loš, ja ne verujem. Koliko sam ja loš, bože, dragi. No sam očen. Ja ne pamtim kad sam ovaj iskor imao se zeda bukvalno. Ovaj iskor ovaj. Opa, ajmo. Čekaj, jedan AP, drugi AP, treći AP, dobro. Ohoho. I to što kažeš, Milone. Treba kupim licu. Ne verujem. Idemo Dravena. Braćo, opet farmuju. Brand ih pobiz, što je Ezreal bukvalno pojma nema. Ezreal nema farmu. Braća, opet farmuju. Ej, Brand mogu da kažem da je doš. Ali Ezreal i dalje farmu. Ali mi se ne zna ko je gori, brate. Ko je loš. Ne, dobro, Brand je ispoštovo. To mogu da kažem. Evo, Aatrox kraljina. On je bronza 5, samo to mogu da kažem. Ali nije bronza 5, Smurfer je. Znači, dečko zna da igra, brate, pošteno. Zed kurva. Aj, jel trebam? Jel treba da ga psujem sad? Idi na botlane, pokupi killovi, budala. Da im dam kill. To što moji teammate se mrdne. Aj, proveri da ga nema tu ovaj debil. Ostavi bar neki ovo, ono. Ne sad, Jani. Ne sad. Ne sad, Jani. Ej, jeba ga. Ne, treba i ovaj numre. Neee. Stanovala me karma. Trebao sam drugačije malo da odradim, ali... Ezreal ima ulti, pa neće da ga pukne, brate. Čuva ga za... kad treba da farmuje. Treba da farmuje ga čuvat. Evo ga, lik je puku ulti sad. Kupi mi mave, moram tako da rem. Lik je sad puku ulti, imaš da pukne ulti da je bilo... Šta je... Šta? Šta? Zašto sad puku ulti? Mene je to mnogo... Aj, pomožem. Pomožem, brate, liku koji je pametan. Fana. Ali ovaj lik zna. Aatrox je bronza 5, ali je smurfer. Zna djavola. Zna da igra lik. Smurfer i silver. Nije brate lik, zna da igra. Pa te, viš da kreće se po mapu, udara, znaš.
Ima ga. Pa za on... Ono... Dovoljno dobar. Da ispoštuje. I da zna. Ajde, dolazim na mid. Dolazim. Op. Jel imaju var, da? Pa mora da imaju var sada. Može da samo refili. Može se plašimo. E, nije, vete. Varlo je. Evo, lik je uleteo na botlane. Karsim kicom u dole. Ethereal! Oh my god, why? Jure, ne jure. Mrtav ovaj. Merdes, Regar se žive. Ajde, Dani, si tu? Tu sam da teze. Beži. Ne, brate, zašto se sad gledaš tu? Da sam iz tanku vaši dan. Gdje bi mrtav? Melone, šta kupim sljedeći item? Da kupim map, može. Veži, nemoj da ti pokršim glavu, be budalo, bre. Šta kupim sljedeći item, imaš li neku ideju? Op, ja imam Serax. Znao sam da je tu ovaj fiddle. Čim je stavio Varda onako pičkarski. Moldovan ga nema. Milovan li gleda, a? Ja mislim da... Duži bej! Aha, gleda. Eđuš na it napisao. Dooo. Nemaš šta, brate, popularni youtuberi. Verni fan, drugar. Ti hoćeš na malađe da se probiješ, youtuberi, šta je? Pa ja sam ovdje youtuber, bre, ti si gost, bre, u Steam, bre, ja mogu ti izbacim kad neću. A, da. Nistrbao sam se vratim na senku kako sam ja lož bio, nistrbao se flashem. E, kad bi ti znao kako sam ja lož. Ne, serijala krši, brate. Ide ti na top set. Ajde samo pokrši taver i run. Ne. Nije vas prema što se kjeli. Ajde te dajvajmo drevinu. Ajde, muti. Čega dajvajmo? Ije muti, ajde. Ujeba ga. Uuu, jeba, sam ga sa shurikeni, ne, a Ezra je bacio ulti 3 sekunde kasnije. Imaju. Ezra je bacio ulti 3 sekunde kasnije, jebote, ja ne vjerujem, je mnolož. Ezra zna da igra, ti si samo glup. Lele imam 3 po 1000 gold. Dobro. Ezreal uradio nešto, oh my god, why? Why you do some? Ajmo, Sterax. Koji ćemo sad item? Guardian, neki lagani. A izo ovaj Milicu poslije da gledamo neki film. Ajmo. Ajmo, poslije ovaj game. Film se ne streamuje, jebi ga. Ja mislim, ja sam ono iz fazona, onaj dan, ja sam iz fazona rekao koji će film gledamo. I ja mislim da je ona rekla kao u fazonu, aj ovaj... 50 Shades of Grey. Ja mislim da je ona to rekla. Uuu, jebamo, nisam vidio. Ja sam pristao na to zato što... Ja bežim od Karme, brate. A, ne znam, bacio ti da mi stila. Ajde, puši mid. Ja sam tata, brate. Samo što je to nisam stijelova zmaja, zaboravio sam. Mislio sam neće rade, brate, vi ste tu. Što bi radili. Kontaš. Svi stoje, moji drugari svi stoje tu, oni... Up, odradiš. Bo difference.
Majke ti ga nabijem, jungle defense, my munchin od lupa. I top defense. Može neki dive ovo ono. Ne može dive, ja nemam. Top dive sam rekao. Lol, ne znam zašto. Kad bi dašao neko negdje sad ovdje u ovaj buš. Razbili bismo ih, brate. Pazi, on ima 3 zmaja, ali ja imam 10 kila. Lele. Koliko sam ga promašio, ja sam ga promašio, pogodio sam. Ali vidi ga Draven Kraljina, ujeba ga. Draven Kraljina. Mislio sam da će dosta, on je odavde krenuo ovdje i bukvalno sam malo se pomerio, to je to, ja sam ga promašio, brate. Trebao sam drugačije to do Draven. Mimi, aj pogledaj na igri koji mi kaže da uzem item. Znači, taboj, znači imam Sterax, znači, i ovo. Ima Trinity, Sterax, Jungle Item, Warrior, Ninja Tabu i sad sklapam Guardian. Sad sklapa Guardian, koji posljednji da uzme, kaži mu. Možda ovaj Deadman's Plate, ali to ću vidim ovo. Te vre, nemam Black River. Šta je rekao? Ja nemam Black Liver, sad će mimo koji će kaže Milon. A ti? Ti nemaš Black Liver. Visage. E, mogu bi ja. A, Spirit. Pa mislim da ne bi trebalo jer... A, dobro, možda zbog ovog debila. Pametno, pametno. Evo ga, Guardian, još 300 gold, brate. Možda da mi bar mogu, brate, ono, da imam još 800 health. Prost ne, ću uzim Deadman's Plate, daj mi ovu svi da mogu da ih hvatam. Pošto, ono, mislim da, da, možda bi trebalo zbog Veigar, Veigar je jak. Ajde, Jani, će ga kršimo. Nemoj, nemoj. Dobra, ajde, ti moraš, ono, ti si dead. Bro. Bro, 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 bre, bravo, bre, krenem do njega. Zagre se zemljeno sam možda zbog karma. Ne, seri! Prvao sam, ja sam pogrešio ovaj fight, mnogo sam pogrešio ovaj fight. Ovo sam buše, ali ja nisam toliko hit da mogu ni da vam shotujem, to je problem. Nemoj, nemoj, čumrš, čumrš, čumrš. Nećuš. Ja sam ovdje najveći mudonja, sigurno. Pa nije baš bad ono, potepali smo. Lol, Ezreal ide bot da farmaje, ali ja dalje ne verujem ovog dečka. On je nerealan čovječe, majke mi, ja razumijem da njemu... Ali ja ne mogu da idem tamo, bukvalno... će me krši ova karma ispod taver. Brate, zašto? Evo, Ovo sam loš, preloš sam, Milovane, brate, izvinjam, šta ti radim? Pa te, zašto je tu bacio? Zar nije logično da otiš levo ili desno? Da ide dole. Vika, brate, kad si bolesan, bolesan si, nema, ne, ja ti pomoć. Ovdje imaju ward. Brate, Jani, Ezreal je napisao GG, brate. To znači da smo pobedili. Da će da nas iskjera, pošto ima sad Marumanu. Muramanu. Muramanu, kako god. Zdaj ću biti mog drevena, a šta će biti samo boli. Čekajte mene. Aj, idemo ovo zmaje. Op. Evo, evo, atak. Something! Dobro, šta sam urodio pojma, nema ali ono... Urodio sam nešto. Dobro. Uzet ćemo ovako, sačekat ćemo ovo. Bro, ja sam kliknuo slučajno dva puta, to bi bilo bro. Sam debil.
Oh! What the fuck? Ne seri, šta je ovo? Puko je flash. Njegov klon se flashovo. Zato što se i on flashovo u tom trenutku. Koji sam ja pop. Koji sam ja bog, ja sam se flashovo. Flash i promršio. Čekajte braćo, nemate tatu, nemate tatu. Čekaj, stani, dolazi tata. Koliko sam još. Ode brate, brate. Ne, brate, kako on, ne verujem, no, nisam imao. Jebim ti život. Čud. Here I come to save the day. To kaže moja druga eksaminjena. Sad imam spirit visage, to je da li ga još imam, nemam još 100 volda. Dobro, imate vi red buff, to jest nemate mršupičku matru. Ko vas jebe, opa ste useless. Aj, tako. Spirit visage, brate, ja sam završio build. Šta da, da li uzem ovo, to mi daje malo više, ali ovo mi daje healovanje. Jebeš mi matru. Ovo mi daje više health, ali malo goru pa cijem. Ajde, možemo bre. Lakano, sad ćeš. Ajde, stiže je kršitelj glava. Ti staj, ja. Full build, brate. Pomozimo, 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 jake. Evo ga, Vigar! Ej, jebeš mu, mate. Ja sam prošao pored minija, nisam ti ni video. Brate, minijem za malo da me zablokuje uz idije, bud. Dobro, to, kralj njegov. Nešto, za pohvalu. Bao sam na karmu da bacim buđu. Dobra, ja mu ništa izdivao, nisam sobe šurikena, sam osam izdivao, podižem da mi niste. Trebao sam karmu na gađu, karmu bih vam šao to. Loš fight, menuvajte prvo da ti kasno mi tuši. O jebote! Ne mogu se mrnem. Trebao se bežiš, promašio sam. Ne, seri, promašio sam. Ja sam idiot. Nisam trebao da bežim, ne bi mogu da pobegnem. Da sam se vrtio, ubio bi nju. Nemam flash. Ne, nego Džanit, bukvalno ja sam se pomerio za sekundu do Vukova i vi ste umreli. I ti si već umreo na mid. Znači ja se pomerio, znaš koliko je to kratko treba, znači 5 sekundi. I ti si već si ovdje umreo. Već ste ultovao ovaj Fiddle. Pa jebi ga. Zbog toga sad oni možda imaju prednost, ne znam. Ja moram, kojim je najjači? Draven. Pa dobro, sad je Draven. Pa nije Draven najjači, ali Draven mora da umre, svakako, pošto će on vas da ubije, mene neće. Već uletim Draven i ću mu pojem glavu. A ti možeš Veigara. Jel važi, važi. Znači, sve na Veigara. Ti uleći na Veigara, ja ulećem na Dravena. Ne mogu na Veigara da uletim, ima zonju. Pa ni ja ne mogu, ima zonju. Bolje je ti da uletiš za to. Ali ti... Ali ako uletim, ja ću da stanem pored njega, ima da umrem. Kontraš. Ali na Dravena, Draven mi je siguran kill, a i on je ja. Andro, Veigar više mene kantiruje sa svoju zonju, šta ti nije jasno? Bože, koliko sam možao. Beži, bete, Bilčino, ti si im dole pobegao. O moj bože. Pogodio me sa max range-ku. Nema teorije, botlane! Bam, ti retardi glupi. Jure ih ovde. Mnogo me vatio, mnogo me vatio. Nespremno, mnogo, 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 mnogo. Ej, ne, ne, beži. Botlane, ja vidim, oni su tebe ultovali Janija, znaš gdje su oni radili? Oni su bili ovdje ispod Grompa. Te, Ezreal, ništa uradio nije u portalu.
Jak je Life Little Sticks? Čujte ga, sad ću vam polajem glavu. Ovo moj Vard ovaj. Ću kupi Match of Night, ali nisi imao Black Cleaver Milone. Čuti. Op, ode Vard. Ja dole. Znam šta ti kažem. Ja sam gore. Nema teorije bre, pukao sam smite na ovog debila. Ti si, što si došao, molim te. Lele, majko bože, jeđeni, nemoj da igraš Zeda, brate. Ja, kad mi kaže nemoj da igraš Zeda, ja 600k na njega, najjači Zed. Pa imaš 600k, viš da ne možeš da ubiješ Fiddlesticksa, jebate. Pa ne mogu to što sam promašio, glupo. Pa, ja ne gađam čoveka, ja gađam gdje ide ispred, to mi najveća greška. Imaju soul. Imaju sad ulti, a ja sam slabiji postao zato što je došao late game. Vi nije toliko jako late game. Moram da postavim tanki. Više ih ne šamaram toliko. Zašto debilu? Ne ti. Jani, zašto nisi uzeo, zašto si uzeo mavu? Zašto sam uzeo mavu? Da, brate, pa uzmi bolje ovaj bre. Item onaj, za lethality daje ti shield protiv onih projektili kao. Ono što zaustavlja stanovi. Jeste, a tri AP heroje u njihov tim. Sad ćemo s tim. Pa jebeš mu mater jebiga. Ne jebeš mu mater jebiga, kupiš nešto protiv to naravno. The truth lies in darkness. Yo. Ajmo. Ovdje je Johnny. To je senka, to je senka. To nije pravi. Evo ga. Alo, koji bait, brate. Dobra, koji bait, kako nas isi. Koji bait, brate. Stoji ovdje, ja ne verujem, brate, ja ne verujem. Koji bait jebote dan. Mene su Lele Guardian 14 sekundi. Evo ga je zdrav. Ajmo brate, genkovo sam te. Wow, pošteno, umjesto na barona. Komunikaciju kod ima tima, ja kako treba. Trebao sam na ranije Edge of Night, ali šta da radim, ne mogu. Šta, to bi mi sve jedno ne pomoglo, Vegar bi me sve jedno stanuo, još 15 sekunde treba izdefovi. Ja ne znam, dobro sad ću da imam Guardian, to je dobro. Al... Aj sklemo ću mu, to sam te ti kažem. Šta kažem? Dobro, ovaj Fiddlesticks ne moguće da vam shotuje toliko. Pa jak je brate, jak je. Ja razumim da je jak, ali ne moguće. Viš da je full build, Johnny. Dobro, pa šta, ne moguće da vam shotuje toliko. Nije full build. Viš? Nije. Fale mu ovu jedan item. Pa nije. Te fali jedan još ceo item. Ideš u pičku materinu, ovo je jebiti. Ne braće, zašto? I zašto, šta radi na i tvoj Atrox Smurfer? Šta radi na i tvoj brat Atrox Smurfer? Šta, vremimo te u trojicu sami krivi mene što ja nisam pošao za njim. Ne, ja sam bio u bazu, nije trebao da uleću. Ajmo Danije, ide, evo ga lik. Šta channeluje se? Ja rekao brate. Cancel. I sad čekamo. Čekamo ovaj liku. Nema čekanja, udri. Ne mogu ja da... Ne mogu, džaba. Vegar bije Nexus. Izgubili smo game brate, svakem čas jebio. Ja sam loše odigrao ovo mnogo. Pobedijem, gledaj, cijel game pobeđujemo. Izgubimo dva fajte, kraj. Pa naravno šta je, dva fajta i ha... Toliko brate, izgubiš dva fajta kraj. To je ono kad si ti umreo na mid, toliko. Dobro, realno, možda i nije, baš zato što sam ja umreo na mid, mada sam toliko... Jeste, te pali smo se 4 na 5. Pa te pali ste se, ali... Ako sam ja toliko grešku napravio, trebali ste se povučeti svi, ali dobro... Ne, možda se povučemo svi, Dani, ne bi... Znači, ja bi mogo se povučem i Atrox, eventualno. A, ovi bi umreli, a ja i Atrox ne možemo... Nije Smurfer. Pa, ali je dobar. Ne, Smurfer je.
Dobro, nijesmo ali, ali je dobro. Nije dobro uopšte. Jeste. Pogledaj, lol mi zabagao. Nije šta ti nije jasno, be veze nema bre, jebe mu mater. To što zna da baca magije i što je i ole... Ne, brate, razmišljam normalno. Što je ono malo za lol normalan, onda tu nije, ne znači da je dobar. Aj ništa, dobro, normalno je. Milovane, pa si mi čujemo, a ja idem sad drugde, ne mogu streamujem dalje, aj.